Evro košta oko 10 para manje nego 26. avgusta kada je kurs bio 123,37 dinara. Dinar će biti slabiji nego na početku ove godine za 1,4%, za 2,4% bit će slabiji nego pre godinu dana, a za 0,1% bit će slabiji nego pre mjesec dana. Ove godine dinar je bio najjači 4. januara kada je kurs bio 121,51 dinara za euro, a najslabiji 27. juna kada je euro bio 123,95 dinara. Kako bi ublažila dnevne oscilacije kursa, Narodna banka Srbije je na međubankarskom deviznom tržištu ove godine prodala ukupno 860 miliona evra, a kupila 435 miliona evra. Donosimo i detaljniju kursnu listu za ponedeljak 29. avgust. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u Raiffeisen banci 120,28, dok je najpovoljnija za prodaju evra bila Banka Poštanska štedionica 124,29 dinara za evro. Pri kupovini evropske valute najviše dinara uzimala je EFG banka 126,45, dok je najpovoljnija za kupovinu bila Banka Poštanska štedionica 124,29 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 121, dok se prodavao za 123,50 dinara. Za američki dolar najviše dinara nuđeno je u EFG banci 107,87, dok biste najmanje dinara pri prodaji dolara dobili u Fin Domestic banci 104,56. Najpovoljnija pri kupovini američke valute bila je Raiffeisen banka 112,27 dinara za dolar, dok je najviše dinara pri kupovini dolara uzimala Fin Domestic banka 115,57. Za švajcarski franak danas je najviše dinara nudila EFG banka 110,40, dok je Fin Domestic banka bila najnepovoljnija 104,76 dinara za franak. Pri kupovini švajcarca najmanje dinara trebalo izdvojiti u Raiffeisen banci 114,12, dok je Fin Domestic banka za 6 dinara i 41 paru bila skuplja 120,53 dinara za franak.